Drži svetlo. Daj. To je bilo sve, sve pod vodom. Imam ja snimak sve tu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro je. Dobro je, mrdamo, živi smo. Dobro je, živi smo. Ma ćutim, obloje da ni odnese. Ja sam sve drva. Sve voda bilo tu, a? Da, sve komplet. A kad... Ja, mi je pod nam poplavlje. Tamo, za malo da uđe u... A kad je počela se povlače? Ja, pa povuklo se, sve je to bilo skroz drugače. Ima sad vreme koje je počela se povlače. Evo sad ćete da vidite. Pogledajte. Hajde, podrob. Ovo je puno dok... Jao! Sve je, sve... Patike. Sve stržio. Sve. Tu, prozori smo. A zimnica je tu? Zimnica, sve. Sve pa kompletno mi svi u 9x4 podrob. Nemoj po dve sobe. Evo, dođite s ove strane da vidite baš gde sam ja. Da vidite. Brate, otvorilo. E, ajde da. Polako, polako, samo polako. U stvari, tu je ovaj... Evo, za drva. Možete tražiti ono da izvučete vodu odavde. Pa kako da isključim struju, kako da ulesem da isključim struju? Kako da isključim i odsustvo, tronilačko delo, ajde objasni mi. To je do plafon gore. Da uzmete onaj motor pa da izvučete vodu. Sutra ništa, sad ne možemo, evo zvali smo u Tigar Inkon, valjda sutra će da dođe Tanja, sestra moja je to organizovala nešto. Vodovod sam zvala kao obećaše da će sutra prvo kanalizaciju da srede napolje, jer to je sve zatvoreno. Da može da primi vodu. Pa ćemo da vidimo šta će i kako će telefona, pa ako treba zovite. Kako se zovete, vide? Stanče Petar. Petar. Rogosto 31. Ja sam nekad bio profesionalni šofer, vozio sam glavnom direktoru u radnik. Aha. A što je najgore, nije prvi put. 2007. je bilo isto tako. Ništa niste osigurali. Nama je voda bila, znači, u auto do menjač, jer nismo uspeli da ovo jutro su pola šest. Auto tu ostalo ovako. Pa da, evo, dođite da pogledate. Ja sam pitao malo pre, rekli su da ništa ne mogu da vas obeštete, jedino da... Evo, sve je to bilo puno sve pod vodom, da. Sve do menjača. Da. Ne, imam ja slike ovaj auto. To nije, ali dole je sve, znači, evo. Da osiguravate, nema drugo. Da, ne može da se osigura. Ja sam bila osigurana jedne godine, plaćala sam protiv požara. Inače, nosi je dvoravaju protiv poplove, zato što je takvo područje. Tako je. Nemam osiguranje protiv... Pa ne, oni kažu da... Dobro... Nije tačno. Za poljoprivredna... Ne, ne osiguravaju. Preko Dunava sam bila osigurana. Aha. Međutim, kažu za poplove, to ne vaše. Pitaću ih sutra baš. To smo, zato što smo mi tu rizično područje. Tako je, da. I kako zove ova ulica? Rogoz 130. Kako? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kako? Rogoz. Rogoz. Bio sam jedne godine tu isto je bilo. Tu je isto kod nas bilo, 2007. I pre toga 88. Evo idete i kod njih, kod njih je gore. Kod njih je isto šteta velika. Ma kako ću ja da izađem? Isto i kod njega možete da vidite.